Novogodišnji koncert je jedan od dva velika koncerta koje mi organizujemo tokom godine. Kad kažem mi, mislim na folklorni ansambl Dom kulture Pirot. Učestvuju sve naše sekcije na koncertu, počev od onih najstarih do onih najmlađih. Najmlađi se predstavljaju igrom dečije igre, to je koreografica primenjena tom uzrastu. Treći ansambl nastupa s dve koreografice, Posame i igre iz Srbice. Drugi ansambl nastupa koreografijom Leskovac i mogu da kažem da je to za njih nova koreografija igre iz Pirota. Naši veterani nastupaju takođe sa dve koreografije, igrem iz Knjaževca i igre iz Gruše. Naš prvi folklorni ansambl, izvođački ansambl, nastupa takođe sa dve koreografije, koreografijom Borivoja Stojanovića igre iz Gornjeg Visoka i šopskim igrama. Takođe, kao i svake godine, mi imamo iznenađenje za našu publiku, tako da to neka ostane tajna. Koliko otprilike traje koncert? Koncert traje negde oko 90 minuta.